Oni kažu ono Anastasija. Čekaj. Anastasija, otkud ti Anastasija? Ovo ti je pravda, Anastasija. Bolje da ne znate. Ajde, šta se dešava? Zreli, šta se dešava? Jedno divno suđenje. Ovaj, tako da, eto. O čemu se radi? Sa kim? Ja sam samo htjela da ti se javi. A sa kim te sudiš? Skupo me koštao pozdrav. Izvini se. Emotivni partner, pa ti mu podrška? Pa recimo tako, da. Jel se nadaš pozitivnom ishodu ove priče? Pa to je jedini moment u čemu se nadam, u suprotnom ću se obesim ovde ispred Palate Pravde. Vrlo zanimljiv styling danas za Palatu Pravde. Pa pazi, kulturan je skroz. Suknica, tik iznad kolena, Chanel dužina, košuljica zakopčana do grla, sako, ali nekako u bojama je uvijek moram da razbijem monotoniju. Prosto ovaj, pravna plavuša, ovaj, dva styling, ne mogu ja to tako monotono, onako pa šturo da se obučem, ali opet pratim ovaj, a znaš da ćeš unutra morati masku da staviš i da skineš načare, jer naravno, će ti biti naravno, problem naravno, da nosiš i masku i načare. Naravno, naravno, tu i maskica, ovaj, poštuj se mere. Tako da kad bude bilo potrebno da se uđe, imam full opremu. Šta je zabrljao Anastasija? Šta je uradio? Bi si ga kritikovala? Ništa, daleko bilo, apsolutno je nevin. Tako da samo čekam da sve to prođe, da to bude sve super. Znači ti si ovdje zapravo došla da ga prvo poljubiš kada završi suđenje. Tako je, ja sam moralna podrška. Oficijalna porodična moralna podrška. Da li od ovog suđenja zavisi, ajde da kažem, njegovu budućnost? Kako ne, ali u principu ne mogu da pričam o apsolutno ničemu, ali naravno uzdam se u pravosuđe i u pravosudne organe, apsolutno nemam nikakvu dilemu, ja prosto kao njegova supruga imam legitimno pravo da verujem da je nevin i zaista da dobro verujem u to, tako da eto, čekam i nadam se najboljim ishodom. Ali on je već bio u pritvoru, je li on odslužio svoju kaznu, ima li veze isto sa tim slučajem koji, dok je bio u pritvoru? To već ništa ne odslužio. Kako podnosiš čitavu ovu situaciju, dakle, s obzirom na to da se njemu sudi, da se tereti zbog svega toga? Jo, jako teško, ljudi, stvarno je mnogo teško, ono, čini mi se da sam po zatvorima i sudovima provela više vremena nego, ne znam, bilo gde u životu, mislim, bukvalno, zadnje 4 godine mi se svode na to i poprilično sam na izmaku energiji umorna, tako da se nadam najboljem ishodu, zaista. Mislim, zaista nije lako, eto. Okej. Okay. Marija, sam samo želala ti se javim. Ajde, evo se. Filipe, dođi vamo. Dođi. Anastasija, vidimo se, Maro, skupo me košta od pozdrav sa tobom. Propast.